Poštovani gledaci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Vitez. Sve njene emocije, njen život, njeno detinjstvo, mladost, radost i tuge vezane su za njen grad, koji je njen zavičaj, njena domovina, njen dom. Oni koji je dobro poznaju kažu da je izuzetno pravična, istinoljubiva, emotivna i osetljiva, ali isto tako i odlučna, hrabra, prodorna i vredna. Ona na sve to dodaje da je pomalo i naivna. Svoje drugarstvo iz detinjstva čuva i neguje kao najveće dragocenosti i ima mnogo poverenja u ljude oko sebe. Zbog toga teško podnosi ako je iznevere. Kao devojčica bila je pravi đavo. Učila je balet, svirala violinu i harmoniku, ume lepo da peva. Beatlesi su njena grupa, kao nepopravljivi romantičar, najradije čita poeziju Desanke Maksimović, Disa Branka Miljkovića. Kao sportski tip nije propuštala plivanje i fitness, rekreaciju je zbog funkcije i zbog protokola koji iz njoj ide promenila je stil oblačenja. Njen zaštitni modni znak su šeširi, ešarpe, originalni modni detalji. Hobio je sakupljanje lutaka koje obrazlaže kao odraz romantične devojčice u jakoj ženi. Jedna je od osnivača ženske političke mreže, nosilac olimpijske baklje, čuvar evrovizijskog ključa, dobra vila nad Beogradom, Radmila Hrustanović. Dobrodošli. Da li volite da sumirate rezultate? Da li volite da se okrenete iza sebe kad prođe godina, kada prođe nešto, neki vaš rad, da stavite tačku i da kažete, ja sad bih mogla da podvučem crtu i da vidim šta sam radila. I volim, a ja i mislim da je to potrebno u životu. Da čovjek s vremena na vreme se okrene i za sebe pogleda gde je bio, šta je radio, šta je uradio, gde je pogrešio, koga je povredio. Jer na bazi onoga što je iza njega, onda nekako uspe i da napravi trasu nekog svog budućeg delovanja i puta i rada. Tako da radila sam to i radim to redovno. Ja sam nekih 10 godina radila kao advokat i onda sam redovno, negde decembra meseca tih 10 godina, radila stvarno analizu te moje poslovne godine, u smislu, dakle, koliko sam bila uspešna, šta sam imala od klijentele, koliko sam zaradila, i onda sam negde jako volela da se častim na kraju poslovne godine, lično ja sebe. Često je to bio neki, ajde da kažem, komad ili nakita ili već nečega, ali sada kad sam već nekih 7-8 godina u gradskoj skupštini, radeći, da kažem, neki sličan posao svih ovih godina, volim da se osvrnem iza sebe što se tiče posla, naravno, ali volim i što se tiče moje porodice, moje dece, volim da pravim analizu nekih rezultata. Kako je sada, ako se okrenete, mada još nismo stavili tu crtu, još ima vremena, kakvi su vam utisci? Rekli ste kada ste došli na čelo grada 2001. godine da želite da vidite da je Beograd lep, sa belim fasadama, da je čist, da ne samo to da je grad koji ima svoje ime u svetu, koji ima svoju tradiciju koju treba da nastavi. Mnogo ste učinili za ovo vreme zato što ste Beograd vratili onu diplomatiju koju je izgubio dugi niz godina pre vas, ali da li ste zadovoljni sa onim što ste vi lično uradili? Da li je Beograd postao bar deo, s obzirom da za to puno treba vremena, kakvim ste vi želeli? Slušajte, ja mislim da nije mnogo pristojno počinjati rečenicu ja sam. Tako da i svo ovo moje delovanje u gradskoj skupštini ovih 7-8 godina rađe bih analizirala kao rezultat nekog zajedničkog rada svih nas. Neki od nas su tu stvarno tih nekih 7,5 godina. Nažalost, gospodin Bogdanović nije više sa nama. Da li sam zadovoljna?
Zadovoljna sam jer mi smo stvarno zatekli jedan potpuno zapušten grad. Bez namere da utvrdim krivicu bilo koga. Zato jer prosto postojale su objektivne okolnosti, neka teška istorija ovog grada i ove države se dešavala tih 90-ih godina. Znači, nikoga sad ne kvalifikujući ni na jednu stranu, ali prosto ratovi u okruženju, 600.000 izbjeglica prošlo kroz Beograd, najveća inflacija na svetu, NATO bombardovanje, to su sve dramatični trenuci. Nerado se sećam, ali se setim vremena kada nas je u mojoj kući, dakle u našem stanu gde sam živela, bilo 4 izbjeglica, dakle 4 dece, mojih devera koja su došla iz Sarajeva, moja deca, kada smo za doručak pravili 3 kile hleba, jer toliko su deca za doručak jela, kada su deca išla u školu i sedala često u debelim jaknama, jer je temperatura u školama bila minimalna ili kretala se negde oko 15, 16, 17 stepeni. Zato što nije bilo grejanja. Zato što nije bilo grejanja, vremena kada nije bilo struje. Neko vreme kada smo došli posle 5. oktobra, ponavljam, ponovo ne želeći da bilo kome predstavim da je život počeo od nas, ni slučajno, ali je istina da smo mi zatekli potpuno zapuštene gradske sisteme. 15. godina se u Beogradu skoro ništa važno nije zidalo, gradilo. Zamrla jedna građevinska operativa potpuno. Mi smo imali škole i obdaništa u kojima nisu funkcionisali sanitarni čvorovi uopšte. Imali ste gradsko saobraćajno preduzeće gde godinama nisu vršene nabavke autobusa, novih vozila i tako dalje. Ne znam da li se sećate, ali bilo je to neko vreme kada su ljudi nekad beznadežno čekali gradski prevoz i onda molili, stopirali, tražili da ih neko preveze do grada i tako dalje. Dakle, vreme jedno strašno ne ponovilo se i u mnogim stvarima smo stvarno krenuli od nule. Sa puno rada i entuzijazma, to je bio rad bez radnog vremena. Dakle, od jutra do sutra, od zore do zvezde smo radili, pre svega da analiziramo gde smo mi to došli, kako je stanje u svim tim sistemima, u oblastima koje prosto moraju da funkcionišu, pa onda utvrđivanje prioriteta, pa mnogi stvari nismo znali, pa u mnogim stvarima nismo bili realni, nismo pravili pravilne procene, mislili smo da sve zavisi od nas, a ne. To je jedan potpuno veliki sistem u koji se ne uključuju samo oni koji su zaposleni u gradskoj upravi, nego ako vi raspišete tender za izgradnju škole, pa se na taj tender, ne znam, javi 10 firmi od kojih nijedna ne ispuni uslov koji vi tražite, pa ga ponavljate, pa onda to izgubite jednu godinu, pa izgubite drugu godinu, a trudite se pa da radite maksimalno, dakle potpuno u skladu sa zakonima. Pa onda uvedete građevinsku operativu koja godinama u stvari nije ozbiljno radila. Pa imate utvrđene rokove, ali oni ne ispune taj rok. Pa onda imate produženje tih rokova, pa onda nekada raskid ugovora, pa imate sudske postupke i tako dalje. Prosto hoću da kažem, možda sam malo preopširno ušla u celu priču, da je to bilo jako teško vreme i vrlo težak početak. Kažem, sa puno entuzijazma smo radili i mislim da je za ovih 8 godina Beograd preporođen. Dakle, nismo izgradili most, nismo izgradili metro, ali nam je startna pozicija bila, koju imate u Formuli 1, 30 onih bolida. E pa mi smo negde, pa se takmiči i Pariz i London i Rim i tako dalje, mi smo imali 29. startnu poziciju te neke 2000. godine.
mislim da smo žurili, mislim da smo neke stvari sustigli, u velikom smo zaostatku, mislim da smo zaustavili propadanje Beograda, da smo lice Beograda nekako promenili, jako mnogo uradili u tim gradskim javnim komunalnim preduzećima, mislim da smo mnogo poboljšali infrastrukturu grada, mislim da se popravio kvalitet prostora gde borave naša deca i u predškolskim ustanovama i u školama, ali ponavljam, ne možete za ovo vreme sve uraditi odjedanput. Znači, imate neke prioritete koje prosto, znači, šta vam je prioritet? Prioritet vam je ono što koristi većina. A s druge strane, smatrali smo da nemamo pravo da zapustimo kulturu, bez obzira što je, naravno, važnije. Znači, pitanje kvaliteta škola i obdaništa i prevoza, nego da li će Jugoslovensko dramsko pozorište biti izgrađeno ili da li će pozorište na Terazijama biti obnovljeno i da li ćemo završiti Beogradsku arenu ili ovaj hram Svetog Save, ali mislim da smo upravo uspeli i u tome neki balans da napravimo, znači da je i kultura važna, da treba hraniti, da je važna duša, hrana duše i hrana duha, da je važno da vratimo fizičko vaspitanje u škole, da izgradimo, da popravimo, da obnovimo i, evo, kažem, ti neki rezultati postoje, ali mislim da će tek neko naredno vreme pokazati da smo u stvari jako dobro radili. Slušajući sve vreme, ovako pažljivo, razmišljala sam u jednom trenutku koliko puta vas je zabolela glava od tih problema. Kako ste se nosili sa problemima? Da li ste mogli probleme iz grada da ostavite kad krenete kući ili jednostavno oni idu sa vama? Pa ne možete se osloboditi posla. Ja mislim da prosto nema više posla tog koji zatvorite, znači zaključate kancelariju u 3:30 ili u 4:30, idete kući i više na to ne mislite. Mislim da je to vreme prošlo. Dakle, i vi kad završite vaš posao i odlazite negde kući, uvek vam negde stoji ili ste sa prijateljima, uvek vam negde stoji priča o poslu, šta vas sutra čeka, pogotovo kažem kad radite nešto što ipak na neki način svaki dan imate proveru toga. Znači, imate neke poslove koje možete da preskočite. Pa ne moram danas ovo, pa ću sutra, ovo je posao koji ne trpi odlaganje i vi imate proveru kvaliteta svaki dan. Svaki dan će vas neko oceniti i svaki dan će reći da li je očišćen grad ili nije. Ako preskočite dva dana, to prosto nije to. Ako ne radite uzorkovanje vode svaki dan na Adi Ciganliji, ili ne ispitujete kvalitet vode svaki dan, ili preskočite bilo koju vrstu posla po pitanju gradskog prevoza ili već čega, grejanja i tako dalje, to se naravno odmah reflektuje i tako da sve ovo i još mnogo toga drugog, dakle, mora da se radi svaki dan. Ponavljam, vraćam se na posao koji sam radila ranije. Znate, mislim da je jako važno da čovek, baveći se ovim, dakle, javnim poslom koji ima veze i sa politikom, ali ima veze i sa nekim dnevnim funkcionisanjem, je jako važno da ste pre toga radili nešto što je evidentno moralo da da rezultat. Jer ako nema tog rezultata, ako nema zatvorenog ciklusa ili kruga, kako ja često kažem, slab je efekat. Dakle, posle mog posla koji sam radila, to znači ako ste imali posao koji morate da donesete prvo, pa da ga uradite, kvalitetno i na kraju da ga naplatite, jer to je jedino završetak kruga, onda s druge strane znate tačno šta se od svakog posla očekuje
I ako samo tako uradite do kraja, možete imati ovaj pozitivan rezultat, sve drugo vam se ne računa kao dobro. Ima puno žena koje su obavile funkciju gradonačelnika u svetu. Je li to otežavajuće što ste žena u ovom poslu i uopšte u politici, koliko je... Znate šta? To nekad, verovatno, bilo mnogo više. Mislim da je sve to relativno. Da li je, naravno, nema mnogo žena ne u politici, nego prosto i ne na tim nekim, da kažem, vidljivim mestima ili na mestima gde se eksponira snaga ili moć ili uticaj, već kako da se izrazim, ali nisu samo za to, da kažem, krivi muškarci, nego i žene. Ajde da kažem nešto o Jugoslaviji, o Srbiji. Prosto imate tradiciju da je žena ostajala kod kuće, žene su se manje i obrazovale, čuvale su dom i porodicu. S druge strane i u bavljenju politikom. Žene se nisu mnogo uključivale u politiku. Ja sam bila član Građanskog saveza Srbije i to je bila u tom trenutku jedina politička stranka koja je imala ženu lidera, Vesnu Pešić. I bila sam u toj stranci od osnivanja, dakle negde od 90-ih godina. I ne mislim da imam posla da su žene manje sposobne ili manje kvalitetne, ali isto tako ne mislim da pol opredeljuje, odnosno nekom a priori daje neko mesto ili neki kvalitet. Ja stvarno mislim da su muškarci i žene jednaki i ravnopravni, da postoje možda neke prirodne fizičke predispozicije, psihičke ne. Da muškarcima možda nešto previše pripada nego nama, ali kada smo na nekoj istoj startnoj poziciji, prosto mislim da u ovom nekom poslu treba da pobedi onaj ko je bolji, ko je kvalitetniji, ko je pametniji, ko je odlučniji, bez obzira da li je žena ili muškarac, i ja ću se tako i izjasniti. Ja imam tu neku vrstu ženske solidarnosti, dakle, ako, da kažem, pod jednakim uslovima, ja ću navijati malo za ženu, naravno, ali ako imate muškarca koji je u odnosu na ženu pokazao i bolji kvalitet i već sve neke druge prednosti, ja se neću izjašnjavati za ženu samo zbog toga što je žena. Dakle, ja nemam tu vrstu feminizma, ali jesam za to da se žene probude, da se žene više uključe, da postanu više lično zainteresovane za dešavanja u gradu, u državi, jer ja često ponavljam, samo mi možemo biti odgovorni za ono što nam se dešava danas, niko drugi. Prema tome nemamo pravo da prepustimo svoj glas nekom drugom. Samo mi treba da se izjasnimo o tome šta čeka nas sutra i našu decu. Naravno. Vi ste čak i 2000. godine osnovali žensku političku mrežu, to je baš sada objašnjeno na neki način zašto i zbog čega. Jeste, žene su, znate, prosto imate alarmantne podatke. I kad pročitate podatke, onda vas ti podaci na neki način opominju da žena nema. Znate, imate 3% žena ovde, pa 7% ovde, pa 17% ovde, pa 11% ovde. A imate biračko telo u Srbiji koje je, na primjer, 52-53% žena. Dakle, veće biračko telo. Pa onda imate podatke sa koliko nekretnina procentualno više raspolažu muškarci u odnosu na žene, pa koliko automobila su vlasnici muškarci u odnosu na žene, pa je to sve mnogo puta više u korist muškaraca nego žena. I onda, naravno, na neki način, ako ste već uključeni, da kažem, u politiku i ako se već bavite na neki način artikulacijom nekih događanja, dešavanja, željom da se nešto pozitivno promijeni i tako dalje, onda, naravno, pokušavate na neki način i da animirate i same žene da se što više uključe i u politiku i u sve oblasti društvenog života, jer ko će bolje znati nego majka
šta njenom detetu treba, jel? I ko će bolje prepoznati svoje dete sutra i tako dalje i tako dalje. Dakle, velika je to priča, tako da sam ja zbog toga za to da se žene sve više i što više uključuju u sve neke pore života. I čisto i zbog samosvesnosti, odnosno jednog suda i svesti o sebi. Ali dobro, to je i Španija koja sad dala jedan svetli primjer. Jeste, to sam videla, da, čitala pre neki dan. Koja je opet pokazala da žene mogu da budu u većini. Što je... Nije to retko. Vi imate i ove skandinavske zemlje. Imate i trenutno, na primer, mislim da je Švedska ili već koja zemlja gde imate većinu žena u vladi njihovoj, tako da to nije više tako retko. Kako ste vi ušli u politiku uopšte? Bavili ste se advokaturom. Kako je došla politika? Šta... Nije ništa originalno. Već mnogo puta su mnogi to rekli, ali ja stvarno ni na kraj pameti mi nije bilo da se bavim politikom. Imala sam svoju porodicu i svoj posao i na neki način, koliko god postoje ljudi koji žele da onaj život u onoj nekoj Jugoslaviji prepričaju u nekim slikama koje ja nisam videla. Naprotiv, mislim da je ona zemlja bila zemlja u kojoj se živelo na način da je građanin bio poštovan i da je država bila poštovana u svetu. I ja želim da se vrati ono vreme kada će Srbija imati takvo poštovanje kakvo je ona Jugoslavija imala. I, dakle, prosto nekako se život u toj državi odvijao i na pamet mi nije padalo, dakle, da se bavim politikom, ali politika je ušla u naše živote, ne pitajući nas da li može i da li sme. I onda su se, rekla sam već, desila ta strašna neka vremena i došlo je do dramatičnog nestajanja onoga u čemu sam ja i gde sam živela do tada, znači nekih, ja sam 52. godište, dakle 40 godina, i ona neka Jugoslavija kojoj sam ja celoj pripadala i ona meni. Moji roditelji su rođeni u Hrvatskoj, u Lici, moj suprug je rođen u Dubrovniku, ali je inače Sarajlija, dakle, žive u Sarajevu. Ja sam živala u Sarajevu neke 4 godine. Srbija, Beograd, moj grad gde sam rođena, gde sam odrasla. Makedonija, Crna Gora, Slovenija. Kako da vam kažem, sve sam to jako volela, sve to bio deo mene. Onda je bio taj neki strašan raspad Jugoslavije u tim ratovima, u zločinima, u bratoubilačkom ratu. I kad je to sve tako nekako bilo jako teško, onda sam ja negde shvatila i osetila potrebu da kažem negde, ne mnogo glasno, ali da na neki način kažem to što mislim o svemu što se dešava. E, to je bila moja priča politička, Građanski savez Srbije, gde sam razumela ljude sa kojima sam bila. Ne mnogo velika stranka, ali to su bili ljudi. Mi smo pričali istim jezikom o tome da želimo neku građansku državu, da želimo da negde idemo u svet ne puškom, da idemo u tu Evropu koja nas je negde već bila, tu smo bili. I onda smo negde odjedan put izašli iz nje i bili sami. Mi smo bili, znači, sami sa sobom, pod sankcijama, u ratovima, posvađani sa prijateljima, posvađani sa komšijama, sa braćom. I išli u krug u tom nekom svom svetu. I, dakle, ja sam od tog nekog vremena pripadala toj nekoj političkoj opciji ili orijentaciji. Nikada nisam razmišljala da će mi politika biti profesija. Stvarno ne, nije mi to nikada bila orijentacija. Jedini mi je cilj bio na neki način da znači, radim posao koji volim. Ja sam advokaturu jako volela
i negde sebe našla u tom poslu i da nekako moja porodica, moja deca imaju neku lepu životnu priču ovde u Srbiji. Na kraju da kažem, moj sin stari je 96. otišao u Ameriku da završi srednju školu. Ja sam prosto negde se plašila da ne ostane. Znate? A s druge strane, ovo je bilo je neko teško vreme, pa sam i želela, a kad je odlazio, naravno, negde sam se bojala da li je to negde za uvek u principu. Tako da mi je, sve sam činila da se i on vrati, i vratio se, a i mlađi sin je posle toga isto tako otišao u Ameriku godinu dana, dakle po nekoj našoj želji ili njegovoj, ali sam isto tako bila srećna kad je došao. I volim negde da moja deca budu negde blizu, naravno, ne živimo mi zajedno. Moj sin već stariji dugo je samostalan i odvojeno živi, ali volim da smo tu negde, da se čujemo, da se viđamo, da negde uželimo se. Nekada se ne vidimo i po desetak dana. Tu mi žive i roditelji. I hoću da kažem, dakle, moja želja je bila u stvari da svi zajedno negde probamo, nije to fraza, promenimo Srbiju. I mislim da smo negde uspeli u tome. Dakle, Srbija je bolja i lepša nego što je bila, ali, kažem, mnogo prepreka imamo. I svaki put kad mislimo da će taj neki sutrašnji dan biti mnogo bolji, često imamo iskušenja i kao država i kao nacija, ali evo, ja sam uvek neki optimista. Preko trnja. Da. Do cilja, neću reći do zvezde. Da pogledamo reklame, a onda da se vratimo na neku vašu još ličnu priču. Išli ste u Treću Beogradsku. To je gimnazija, ne znam koja je ona sad, već menjali su se ti nazivi. To je gimnazija u General Ždanovoj ulici. Ona je jedno vreme i zvala se i Vladimir Ilić Lenjin i ne znam, bila i prva i treća i tako dalje. U svakom slučaju tu gimnaziju sam završila i iz te gimnazije, dakle, imam i drugaricu Dijanu. Ona mi je i kuma venčana i sa njom sam drugarica i danas. A tad se vezuje da ste, s obzirom da ste bili, kada su društvene nauke zaista briljantni, stoji da ste tad zaradili prve svoje dnevnice. To jeste, tačno. Da, Dijana i ja smo išle na neko takmičenje u četvornazdu gimnazije. Čekajte, nije neko, to je savezno takmičenje. Savezno takmičenje, da, to je prvo službeno putovanje bilo. To je bilo moje prvo službeno putovanje u četvrtom gimnazije. Išli smo, Dijana i ja, u Sarajevo na savezno takmičenje iz francuskog jezika i nas dve smo tada dobile, sećam se, i neke dnevnice. I ja sam posle toga, znači posle mature, otišla u Sarajevo, u drugo mesto. Ne volite da pričate, ja ću reći ono što vi nećete. Tako da je, evo, da, to je novac koji smo nas dve tako zaradile. Te dnevnice smo imale, a onda smo u stvari otišle na Baščaršiju. Doduše, ja sam već znala da ću ja ići za Sarajevo posle, jer moj otac je već kao oficir, ne znam, premešten u Sarajevu, tako da sam ja znala da ću živeti neko vreme u Sarajevu, ali uglavnom otišle smo u Sarajevo, na Baščaršiju i kupile tamo, ne znam, neke suvenire. Nešto od toga i ona i ja čuvamo i danas. Tako da je to sećanje na taj period, a imam drugu drugaricu, s njom sam drugarica Zorica od pete godine, nju sam ja udala, ja sam njoj kuma i to je, evo, dakle, već 50 godina, onako potpuno jedno divno druženje i ta prijateljstva su meni onako neprocenljiva, najvažnija, najvrednija. Ja ne mogu da kažem da godinama ja nisam upoznavala nove ljude i sticala nova prijateljstva, ali ovo je nešto što ostaje za uvek.
što je retkost danas posle toliko godina imati nekog da. U ovom vremenu kakvom jesmo. Sarajevo. Sarajevo, ljubavi moje, da. Da, otprilike tako ide Sarajevo, upisujete pravni fakultet, od svih onih želja koje ste imali opredeljate se za prava, čak sam negde pronašla podatak da je to možda bila želja vaših roditelja. Jeste, znate, moji roditelji su dosta bili tu, da kažem, i konzervativni, pa kad sam ja u nekom tom, u nekoj mladosti svojoj, stalno s nekim novim željama ih iznenađivala, oni su uvek pokušavali taj neki moj temperament kao da smire, čeka, ima vremena, super, možeš ti da pišeš i sa pravom, možeš ti da se baviš glumom i sa, ne znam, pravom ili nekim drugim, pa, ne mogu da kažem sigurnijim fakultetom, ali fakultetom koji daje možda neko šire obrazovanje, čak da kažem šire zvanje, šire mogućnosti. Tako da... Hleb u ruke, što u ono... Ajde, neka bude i to, ali nije to osnovno bilo. Čak su me i ubeđivali da ja imam i prirodne sklonosti za pravne nauke, o tome smo mnogo puta u porodici pričali, pa možda su me oni negde i prepoznali pre nego ja samu sebe, pa... Tako da nisam promašila temu. Hoću da kažem, našla sam se i na pravnom fakultetu i bilo mi je i konforno tamo i kažem, mislim da pravo kao fakultet, tako da i moj mlađi sin sad završava pravo, ja mislim, meni je drago. Prosto ne znam čime će se sutra baviti, ali pravni fakultet uvek daje velike mogućnosti, tako da sam će opredeliti i odrediti kojim putem će ići. Vratili ste se u Beograd i zaposlili ste se, negde stoji još jedna reč plačući, ja nisam tumačila zašto, jer nije stajalo obrazloženje. Vratili ste se 76. u Beograd i zaposlili ste se u Saveznom izvršnom veću, 14 godina da provedite u njemu sve do onog trenutka kada odlazite u advokaturu. Da. Zašto ste se vratili iz Sarajeva s obzirom da ste tamo imali lepo sećanja, lepo Pa evo, zašto? Pazite, prosto i ja sam se s porodicom vratila u Beograd. Dakle, moj otac je radio u Sarajevu tih nekih 5 godina i onda se vratio za Beograd poslom svojim. Ja sam, da, to je fotografija moje porodice pre nekoliko godina. Da, to su moja dva sina, Damir i Goran. Damir je završio... Damir je stariji, da, a ovo je mlađi sin Goran, da. A ovo su dve fotografije. Ovo je stariji sin, je išao u vojsku, on je odslužio klasičan taj, da kažem, vojni rok, a ovo je Goran na zakletvi. Ovo smo prošle godine, marta meseca, naš četvoro u ambasadi italijanskoj. Kada ste postali vitez. Kada sam, da, to ste rekli na početku, šta znači to. Da, ja sam dobila orden predsjednika Republike Italije, orden viteza. I sad, pošto je vitez muškog roda, onda se to nekako prevodi žene, na žene i onda to ide da sam u stvari dama. I da, to je onda i moja porodica bila prisutna i tu su bili, ajde da kažem, moji najbliži saradnici. Jako sam bila srećna prošle godine kad sam dobila to priznanje i to je možda bilo nije posljednje, pretposlednje pojavljivanje gospodina Nenada Bogdanovića. On je tad bio sa mnom prilikom uručenja tog ordena. Već je tad bio bolestan, nismo znali baš kako je to teška bolest. Mislim da ni on još tada nije bio svestan. Nekako malo vremena posle toga on je igrao i taj jedan revijalni, kratki teniski meč sa Noletom Đokovićem na Trgu Republike, ali
taj meč je već bio pod injekcijama protiv bolova, nije hteo da ne ode, nije hteo Noleta negde da izneveri, pa sam to negde i rekla prilikom opraštanja od Neše, da je negde ostao mnogima dužan, a ostao i Noletu dužan revanš. Da, ovo su pričam eto o vašem poslu. Ja moram da se vratim još neke obaveze. Neke su bile lepe, neke su bile teške. U svakom slučaju radili ste sve za dobrobit ovog grada, pa evo nas ovde i na svadbi. Da, to je sada ćemo imati 4. maja to je svadba za maštanje ili kolektivno venčanje. Da podsjetim, prvi put se to desilo maja meseca 99. godine u toku NATO bombardovanja. I to je bila ovako jedna poruka i Beogradu i Srbiji i svetu da evo uprkos svega i uprkos svemu ljudi se vole i žive i raduju i venčavaju i rađaju decu. I to je jedna božanstvena poruka i kad smo mi ušli izborima u gradsku skupštinu, ja sam jako podržala tu akciju. Ja verujem u porodicu, ja verujem u brak, verujem u to da je porodica jezgro zdravog života i da sve što negde iznesemo iz naučimo, ja mislim da je osnova u porodici, da su roditelji, i to oba roditelja, izuzetno važna za odrastanje i vaspitanje dece. Naravno, ako to nije moguće, onda je naravno zdrav razvod najbolji, ali nekako ne volim kada ljudi lako odustanu jedan od drugog u braku, u porodici. Prosto za porodicu se mora boriti. Ovo je Stefan Milenković. Stefan Milenković je isto. Pre nekoliko godina. A ovo prošli ste fotografiju Jovanka Broza, vratit ćemo se ove Nole. Sad kada je osvojio ovaj Grand Slam. To su mi lepe fotografije. To su mi lepe fotografije, lepe uspomene, da, divni ljudi, divna deca, divna, ja kažem, evo, i taj Nole, i taj Stefan Milenković, prosto onako da budu uzori, primeri mladima, da uz jedan veliki rad, dakle to su veliki radnici pre svega, to su deca koja su se odrekla jednog dela svog detinjstva i u vreme kada su drugi trčali ili već onako nisu znali šta će od sebe od viška vremena, ova deca su imali organizaciju života i odricali se mnogo toga da bi, ali evo, rano su stigli do tih nekih velikih visina i do vrhova. Da, ovo je Jovanka Broz. To smo se fotografisale pre otprilike, ovo je skoro sad za Novu godinu, bilo pred Novu godinu, a ovo je pre jednu godinu dana. Jovanka Broz nema od imovine ništa. Ona je, dakle, ja pokušavam da ovo zvuči nepolitički i stvarno ne pričam o politici, pričam o ženi, supruzi bivšeg predsjednika Jugoslavije, koja je sticajem nekih okolnosti, dakle, ostala bez ičega. Dakle, ima svoje lične stvari, svoju ličnu imovinu i ništa više. Ona nema stan, ona ima, naravno, neka svoja sećanja, fotografije i tako dalje. U jednom trenutku se našla i živi u kući na Dedinju, koja pripada, znači, državi, i koja prokišnjava godinama. I ona već ima više od 80 godina. Mislim da moramo biti pristojni. Mislim da moramo da imamo odnos prema hajde da kažem, nekoj svoje prošlosti. Pa ne možemo gaziti. Jer ako pogazimo to nešto svoje što je bilo, šta ćemo deci svoje ostaviti sutra? Nije to fraza. To je stvarno, mislim da je jako važno te neke stvari da uređujemo. Dakle, i mislim da je jako važno bilo, gospodin Rasim Ljajić i ja smo prošle godine otišli, obećali smo da ćemo
Znači, ne njoj, kažem, to je kuća koja ostaje državi, ona je koristi za svoga života i nekako uspeli smo da se to sve uredi i da se popravi i sad smo pred Novu godinu odneli joj neke lične poklone, neko cveće. Vi ste uspeli da odnesete poklon. Da ju napravimo neku možda malu radost. Jeste, ja sam joj odnela da to se tako prosto desi nekad u životu da posle 50 i više godina uspete da evo Jovanki Broz sam poklonila nešto što je moja pokojna tetka koja je živela u Lici htela njoj da pokloni neku jastučnicu vezenu. Jovanka je inače rođena u Lici pa prosto ima i neki poseban afinitet za tu neku vrstu ručnih radova. Ovo je jedno dete i donela sam jer se ne vidi, tako volela bih da se ne prepozna fotografija, zato sam i donela tu fotografiju. Dete koje živi u jednom od domova za decu bez roditeljskog staranja, koje sam ja često obilazila i svaki put se izuzetno potresem družeći se sa tom decom. Tu ima različitih susreta. Svaka priča tog deteta je posebna i vrlo teška. Moram da kažem, jedno dete je posebno. I ja je često ponovim i sad ću prosto da ljudi shvate kakvih porodica ima. Bila sam u jednom od ovih centara pre 2-3 godine i pošla sam prema jednom detetu da ga pomilujem i on je počeo da vrišti. I počeo je onako da se koči i onako prema vaspitačici o čemu se radi. Pa kaže, on još ne dozvoljava da mu se priđe, da ga niko dirne po glavi. Otac je njega i brata njegovog tako tukao i gazio po glavi. Da, to je najstrašnije što jedno dete može da doživi. Da. Pošto je čovjek jedan koji raste sa tako jednom pričom. Ovdje je isto jedna... Ovo je jedna lepa priča. Ovo su moji roditelji, moj otac i majka i tetka. Mi smo pre 2 meseca obeležili 60 godina braka mojih roditelja. I eto, to je nešto onako što je bilo divno i tu smo pozvali našu familiju i prijatelje. I to je u stvari divna sreća da imate roditelje koji su, da kažem, relativno stari, a relativno mladi, relativno zdravi i eto da su doživeli da znači imaju i decu i unučiće i evo moja bratičina je sad trudna tako da čekamo i malu bebu. Hoću da kažem, to je moja velika sreća. I to je u stvari najveća sreća svakog čovjeka, imati jednu zdravu porodicu i kada se okrenete, sva dela padaju vodu ako vidite da nam porodica nije onako kako bismo želili da bude. I moram da prilistam bez obzira što smo kratki sa vremena. Ovo sam, služaj, za ove fotografije malo pokupila na brzinu, pa sam bez onako nekog reda. Ovo je gradonačelnik Budimpešte, gospodin Demski. On je u Beogradu bio letos. Pa onda ovo je iz Coventrya, gradonačelnik Coventrya. Hoću da kažem da je Coventry grad 100 km udalje od Londona u kome postoji pozorište, Beograd se zove. I Coventry je obnovio, to je Belgrade Theater, da, oni su obnovili svoje pozorište. Zašto se on zove Beograd? Zato što je Beograd pre 57. godine poklonio drvnu građu za izgradnju tog pozorišta. Inače, Coventry je bio bombardovan potpuno za vreme Drugog svetskog rata i uništen. I u obnovi, znači, Beograd je negde onako, da kažem, eto, siromašna, ona Jugoslavija i Beograd su pomogli i Englezi to cene i ne zaboravljaju i čuvaju istoriju svoju. I mi smo išli, kada je obnovljeno ovo pozorište,
Išli smo sad u septembru mesecu, gradski sekretar za kulturu, Darijan Mihajlović i ja bili smo gosti Coventrya i moram da kažem da sad u Coventryu nema samo pozorište Beograd, nego ceo trg se zove Beograd i hotel se gradi Beograd i u stvari onako kad odete i vidite da je jedan deo Srbije i Beograda premešte negde na neko drugo mesto, a onda opet imate i nekoliko divnih porodica koje su iz Srbije, iz Beograda, koje neguju jedan deo Beograda tamo, onda budete ponosni na te ljude koji su taj neki deo uspeli i da predstave tamo. Puno srce bude. Jeste. Ovo je ambasador Republike Kine. Ovo smo 8. mart. Dakle, svake godine za 8. mart ambasador Republike Kine priređuje, tako da kažem, jedan koktel samo za žene. I eto, mi smo tu, osim ovako, to je kuriozitet. I uvek se napravi neka lepa priča, neko predstavljanje, da li kineske kuhinje, kulture, muzike i već čega. Tako da se uvek lepo družimo. Ovo je gradonačelnik Moskve, gospodin Luškov, koji je, ovo je poseta fabrici Ikarbus. I namerno sam ovu sliku, ovo sam sad pronašla, ovo je bivši direktor Ikarbusa, dakle, sada pre mesec dana fabrika Ikarbus je potpisala ugovor sa moskovskom firmom i oni treba da isporuče nekih 501. autobusa. Od tada, u stvari, od Luškova je ta priča krenula. On je dao podršku celom tom, da kažem, projektu, to je vrlo sporo išlo, ali hoću da kažem kako politika nekad i u stvari često i mora da bude u funkciji ekonomije, zapošljavanja, proizvodnje ili već čega. Ovo je, prepoznajte, Zorana Đinđića, bili smo kod njega, gospodin Luškov, ovo je Merima Njegomir, ovo je u gradskoj skupštini, bila svečana večera. Lepo. I ona je pevala Podmoskovske večeri i zajedno su pevali. Ovo je jedna izložba isto ovde u Beogradu. Ovo je jedna čudna fotografija. Mi smo prokomentarisali svi da je potpuno neobična. Da. To je fotografija, a šta ona znači? Pa pošto je partizanovac. Ovde je sve u crno-beloj boji, pa ako sad ovde ima već, ne znam, kamermana ili već nekoga ko je partizanovac, dopašće mu se ako je neka druga boja, loše će prokomentarisati, ali je lepa fotografija. I otprilike ovo... I dobro sad, eto, to je ovako jedna malo ženska fotografija. Pa eto tako, donela sam je baš zbog toga. Mnogo toga nismo uspjeli da kažemo. Žao mi je što nismo pričali ni o konferenciji o Tini koja je bila jako konstruktivna za naš grad. Žao mi je što nismo prokomentarisali ni molitveni doručak u Vašingtonu. Tu bi mnogo lepih priča mogla da se čuje ili poseta Parizu povodom 200 godina Legije časti. Bilo je tu dosta događaja i lepih i ružnih u jednom gradu. Vi ste 24 sata bili na raspolaganju svim građanima. Ono što bi za kraj htjela da vas pitam, šta je to što vas pokreće u životu? Kako je to snaga koju odakle vučete snagu? Romantični osjećaj? Znači šta, ja pre svega jako volim život. I ja nekad sebe uhvatim, razmišljam šta ne mogu. I strašnu želju imam da ono o čemu sanjam, da to nešto i ostvarim. I moram da kažem da sam mnoge svoje snove ostvarila. Da mi je, neću da kažem, znači porodica mi je centar sveta, ali sam jako srećna bila da sam jedan deo svog života posvetila i to je velika čast i privilegija prosto bila. Bez obzira što je bilo i teških trenutaka da sam posvetila, ajde da kažem, da radim za dobro ovog grada koji volim najviše na svetu. Tako da, u stvari, ja mislim da, pitali ste me na početku da li volim da se osvrnem iza sebe, naravno,
često se osvrćem i za sebe i evo ako se sad osvrnem i za sebe i kažem šta stoji iza mojih 55 godina života, onda mogu da kažem da stoji ipak jedan uspešan život, da sam nekako uspela da izbalansiram mnoge stvari u životu. Imala sam naravno izuzetno teške trenutke kada sam počela da sumnjam da li ću moći nešto, da li ću uspeti da pobedim neke stvari, ali i to je bilo to neko vreme tih 90-ih godina. To je bilo dramatično teško vreme i za moju porodicu i za mene lično. Moram da kažem da od tad pijem i lekove i za srce i za visok krvni pritisak, ali prosto ne dam se. I to je nešto što me drži. Sanjati. Da. Sanjati i ostvarivati svoje snove. Hvala vam najlepše. Hvala. Poštovani gledaci, meni ostaje za kraj da vam kažem ono što vam uvek kažem, a to je doviđenje.